Današnja sednica je bila očigledan primer žalosnog odnosa vladajućeg režima, ne samo prema opoziciji, već prema poslovniku i prema interesima građana Srbije. Građani Srbije su nama dali veliki broj pitanja sa željom da ih na ovoj sednici postavimo vladi vezano za katastrofalne poplave i ponašanje državnih organa u tim poplavama. Nažalost, očigledno je predsednica Skupštine odlučila da prekrši poslovnik time što je dozvolila predsedniku vlade da odgovara duže od 5 minuta, što je on iskoristio da se kolokvijalno izrazim pojede vreme koje je bilo predviđeno za raspravu i zbog toga predstavnici opozicije nisu ni stigli da dođu na red da postave adekvatna pitanja koja su, ponavljam, pitanja građana Srbije koje su nam dostavili i mi ćemo naravno svoje pravo zadržati za posebnu sednicu Skupštine koju smo tražili i koju moraju da odobre, a drago nam je i da je premijer to prihvatio na sinoćnjem gostovanju na RTS-u. Sačuvat ćemo ova pitanja građana Srbije i naša pitanja za predsednika vlade i druge nadležne za vrlo lošu organizaciju, za loše reagovanje u katastrofičnoj situaciji, za jako puno pogrešnih poteza, za stvari koje su potpuno neobjašnjive, što se videlo i danas na Skupštini, jer očigledno je da je premijer navikao da odgovara samo na pitanja koja su otprilike kako ste uspeli tako veličanstveno da reagujete. Prvo bismo pitali sigurno za Obrenovac. Dakle, zbog čega se Obrenovac nije evakuisao na vreme, ko je za to konkretno odgovoran, zašto postoji očigledan disbalans između onoga što je rekao Republički hidrometeorološki zavod, što je bila odluka sektora za vanredne situacije i onoga što su bile upaljene sirene. Dakle, tu postoji jedan veliki, veliki disbalans i treba neko da objasni pre svega građanima Obrenovca zašto to nije urađeno na vreme.